Ogromna je greška to što nisam snimio klip i pre i posle koncerta, ali šta sad se radi kasnije. Godišnji koncert Kulturno-umetničkog društva Bubušinac i Bubušinica naših 10, to je ime koncerta, takvo ime nosi zato što je u pitanju poslednjih 10 godina rada. Nikola je toliko dugo u KUD-u, to je ispred igrača i želeo je to da obeleži tako. To su, ne samo što su poslednjih 10 godina rada, nego su i najuspešniji 10 godina rada. Jednostavno, ekipa nikad veća, toliko igrača, toliko ljudi, u ime prvog ansambla na sceni nije mala stvar. Veći deo organizacije naravno da je nosio on na svojim ramenima, ali navikao je on, pa mi nismo smetali. Nismo tali da pomognemo, nismo tali da smetamo zapravo. U svakom slučaju, jedna velika stvar, pa je samim tim euforija pred koncert bila ogromna. Što kod starijih igrača, to i kod mlađih. Druženje je bilo, to je ta neka atmosfera je bila onako baš onako kako treba da bude. I kako treba da bude inače atmosfera u folkloru, jer ne kažem da svi igramo folklor zbog društva, ali svima nama je to druženje posle koncerta, na putovanjima, to što imamo tu neku konekciju na probama, to je ono najbitnije, hteli mi to da priznamo ili ne. Držati solistički koncert je velika stvar. Držati solistički koncert pred punom salom je još veća. Ali ta puna sala kad se prvi put stanu na scenu i kada pogledate ovako, kad pružite ovako pogled u daljinu i kad vidite tu punu salu, nema veće motivacije od toga. Prvi ansambl se predstavio sa 8 tačke, od toga 7 koreografije i prikaz običaja kraljice. Od 7 koreografija bilo je na repertoaru Banatska humorska bure, u jednoj mladoj postavi i ja bih njima još jednom da čestitam na premijernom izvođenju. Ne kažem da je bilo savršeno, ali bilo je dobro. Bitno je da ima prostora za napredak i bitno je da su oni to iznali onako kako su i vežbali, tako da trud se isplatio i kad je to u pitanju. Igre iz okoline Niša igrala je stara ekipa. Kažem stara ekipa, ne mislim po godinama stara ekipa, nego mislim po tome da je to ekipa koja je igrala negde na početku tih 10 godina. Znači, to je onako baš onako lepo to izgledalo, onako baš se to, i publika je čak to primetila, ljudi koji ne znaju da je to stara ekipa, su provalili da to nije standardna ekipa, da to nije sad stalna ekipa, samo nego su to ljudi koji su tu bili, koliko god godina su bili i jednostavno došli sada skupili se, to je ta neka emocija, ta atmosfera koju su oni prikazali na sceni, da ih je odala, da tako kažemo. Ostalih 5 koreografija bile su igre iz Srema, igre iz Požarevačke Morave, igre iz Bosilegrádskog krajišta, ustavni mozak, vlaške igre, Marga, igre iz naše kraja, i 5. igra je bila, igre Kosovskog Pomoravlja. Ja sam igrao 4 od tih 5, divno. Još divnije je to što sam ja igrao prve 3 koreografije u roku od 45 minuta i onda posle sam imao pauzu neki pola sata. Moralo je tako, ja sam čak nekada pokušao da ja napravim kombinaciju kako sam mogu da igram neke druge 4 igre, ali nije mogu nikako, ne bi se uklopilo zbog postava, ne možeš baš mislim, to zvuči kao, eto, nisi tamo namerno me staviš, zapravo nije mogu niko drugačije se uklopiti, to sam i sam se uverio. Igrao sam, kao što rekao, 4 koreografije, Požarevačku Moravu, gde imam i to neku ulogu koju ja iskreno mnogo volim, i inače je priča, onako, nesakidašnja, to ja kažem nije koreografija, nego je muzikal, bukvalno. Igrao sam Kosovsko Pomoravlje, nešto čime je Bubušinac osvojio prvo mesto na Sfasu 2019. Nešto na što smo jako ponosni, koreografija koja izgleda wow, muzika, nov aranžman, sve je bilo top. Igrao sam igre iz Srema, koje ja iskreno obožavam, kad je bilo, u jednom trenutku je bila kriza, da li će se uopšte te igre raditi, pošto je deo ansambla malo bojkotovao tu koreografiju i bojkotovao taj stil igranja. I onda je bilo čak i glasanje i ja sam bio uzman kao, nema šansa, sad će svi da izbojkotuju, zapravo nije. Zapravo to bio jako baš mali deo ansambla. Kada smo završili sledem, kad smo postavili celu koreografiju, kada su ljudi videli kako to lepo izgleda, i ovi koji su bili protiv Srema bili su uzman kao, jeste lepo, znaš kao, ali jeste dobro. Tako da, Srem i jeste jedno, pa mogu da kažem top 3 omiljene koreografije u Bubušincu. 4. koreografije koju smo igrali bilo je Krajište, za kraj.
sa 3 bisa preko toga, znači jednostavno wow, šta reći, znači stvarno wow. Moram da naglasim da je orkestar Milenka Martića me oduvao, bukvalno. Profesionalizam, talent, nije uigranost, nego usvirenost. Nebitno, znači ljudi su zvučali, što kaže moj drug, kao snimak da si pustio. Ja kažem, zvučali su i bolje snimka. Znači, ono je bilo na vrhunskom nivou, na nivou nacionalnog ansambla. Znači, orkestar je bio perfektan, svakim čast, kapa dole. Na kraju je, naravno, kao što rekao, bilo 3 bisa koja su po meni neizostavna ako se radi solistički koncert. Jednostavno, to je tvoja publika koja tebe voli. Mnogo je tu ljudi bilo koji prati sve naše koncerte i prati rad ansambla. Bilo bi glupo. Bilo bi mnogo glupo da nije bilo tog bisa, 1, 2 ili eventualno 3, kao što je bilo. U svakom slučaju, uvijek se nađe snage za bis kada ceo bis isprati aplauz. Prosto je nemoguće da ti kažeš, evo ne mogu. Ne možeš da ne možeš, nema da ne možeš. Dosta ljudi mi je prišlo posle koncerta, imali su si puno lepih komentara, mnogi su bili oduševljeni, mnogi koji su čak i upoznati sa radom Kuda su bili u fazonu kao ljudi, vi prelazite igricu svakim koncertom, tako da jeste tako, ne mogu da kažem da nije, ali iza toga stoji ogroman rad, strašne probe. Ne kažem da su sve probe takve, imamo mi probe kada dođeš i bukvalno ne uznojiš majicu jer radi se lupam čišćenje koraka, radi se tako neke čišćenje koreografije, neke stvari koje ne iziskuju previše snage, više razmišljanja, ali ima i probe kada su 2 majice malo. Sve te probe, svo to mučenje, svo to znojanje, cimanje nošnje, preslačenje i tako dalje, sve se to isplati kada čuješ onaj ogroman aplauz na kraju i bukvalno ti izobraviš da si se mučio i izobraviš ti da si u nekom trenutku rekao, ma ja bre više ne mogu, čeče, batavijem. Meni je ovo bio 58. koncert u Kudu, Bubušinac. Ja sam tu od oktobra 2018, ali prvi koncert sam igrao 8. januara 2019. To je bio moj prvi koncert, znači, pa ima jedno 4 godine, malo jače, i 58 koncerta. Iskreno, ne mogu da kažem, ja nisam imao problem da se uklopim zato što sam ja takav, to je pod 1, pod 2 zato što jednom je Nikola to lepo rekao, folklor ne rađa loše ljude. Jednostavno, loš čovjek se ne uklopi u tako nečemu. Ne možeš da budeš zao, loš, podao, ljubomoran, zavisan, a da se uklopiš u društvo folklora. Ne možeš, odbacate, a ti možeš da budeš tu i da te niko ne voli, a možeš i da odeš. Obično ljudi takvi odu, kada shvate da ne pripadaju to. Moje lično mišljenje je da je stvarno igrica pređena, da je to stvarno bilo nešto wow. Ne kažem da ne može bolje, ne kažem da bi sad trebali da kažem, aj pa do toga, dostigli smo te neki vrhunac, ne, daleko od toga. I drago mi što tako ljudi razmišljaju da nema tog nekog razmišljanja, pa ne moramo više. Dosta je bilo. To mi se sviđa i samo da kažem Žikić. Sad će nam objasno. No, nebitno. Kako se zove... Ja sam iskreno još... Što bih rekao, jedan od tih, da kažem, najvećih fanova ansambla, zapravo neko koga mi iz ansambla jako poštujemo, jako cenimo, volimo i obožavamo da ga vidimo u publici, Jackson, veliki pozdrav. Što bih rekao, Jackson kaže, plako si. Sad, da sam ja plakao ili iz noga pao u oči, jer nešto tada jeste, ali jeste bio jako emocijan trenutak i onako baš nešto što svaki folkloraš koji dugo igra folklor kao ja, 17 godina i jače, nešto što svaki folkloraš takav želi da vidi. 17,5 godina mislim bio. Sad, bilo je dosta zvanica, bilo je dosta ljudi poznatih, bilo je dosta prijatelja ansambla, Nikolinih prijatelja i između ostalog bio je i solista nacionalnog ansambla Kolo,
Miloš Ulović, koji je ostao i na toj žurzi, na druženju. I čovjek je ogromna motivacija nama na sceni, kada jedan profesionalac sedi u publici i uživa u tome i čovjek stvarno, kad vidiš da neko takav je od krvi i mesa kao i ti, da je i on nekad bio amaterski igrač, da je on nekad igrao isto u nekom kudu i trudio se toliko, eto, to je jedna ogromna motivacija i satisfakcija i ne znam, jednostavno, mnogo znači igračima koji su na sceni da je tako neko u publici. E sad, što se druženja tiče samog, to je samo potvrdilo moje, sa početka klipa da je atmosfera bila na maksimumu, tako je bilo i druženje. I after party i sve. Jednostavno, ekipa sa folklora je ekipa sa folklora. Sve prođe, i ekipe iz srednje škole i sve to možda stane po neki drug, ali ekipa sa folklora je nešto posebno. Ja bih sad samo na kraju iskoristio šansu iskoristio priliku da najavim još jedan godišnji koncert koji igram u februaru. Da, čovjek igra godišnje koncerte jednom godišnje, a ja ih igram 2 puta mesečno. Februar, eto takav kakav je, 26. februara u Crniću, folklorni ansambl Opšte malo Crnić igra svoj godišnji koncert, 5. rođendan slavimo, 5 godina, kad neko kaže, ja sam tu bukvalno od prvog dana i stvarno onako baš... Moram da kažem, nekako u Bubušnicu jeste bio važan jubilej, ja sam u Bubušnicu 4,5 godina od tih 10. Ovde sam 5 od 5, ovde sam svaki dan od svih tih 5 godina, tako da još nekako emotivniji ako sam i zaplakao posle bisa u Bubušnicu, šta li ću radim posle bisa u Crniću, ako bude bisa, mora bude bisa, znači ne bude bisa, mora bude bisa. Crnić je, kao što rekao, igra 26. nedelja, radi se u ponedeljak, ali tako da, vidimo se u nedelju kogod može, svratite. Ako niste bili na koncertu Bubušnica, sram vas bilo. Nemate pojma što se propustili, naravno klip, to jest ceo koncert ima na YouTube-u, stavit ću link dole u deskripciji, a mi se vidimo do sledećeg klipa kada budem isto ovako sumirao utiske sa koncerta Crnića. Vidimo se.